Veze s IT, sa informacijalnim tehnologijama i to. To su... Jo, ljudi. Vi ste ludi. Ja sam zajebala. Ne moguće. Filipe, primio si se. Ja da, zato sam i tebe trepao. Da, bar mi ste se za muzikove. Šta ti, ja nisam, ja sam rekao, znam. Ne, ne, opasne su to stvari. Ne, nema to IT devojka nikakve veze sa IT. Sa IT-em. A šta je IT devojka? Molim vas, bolje. IT, to ti je u Hollywoodu, devojke koje su, eto, imaju veliki medijski profil, a nemaju konkretno zanimanje. Ma ne znači to, to je informacion tehnologija. Pa i informacion tehnologija. Ne znači devojka, da. To su ti ljudi koji rade s kompjuterima, kako je devojka što... Pa znam, bre. Ali ima još neko značenje, to u Americi, razumiješ? Ne, to je dve različite stvari. Znam, kažem to, i to ima još značenje. Amerika radi na 203 slot, mi na 220. Njihovi uređaji ne pasuju. A Vesta nas gleda i ne veruje. I onda šta mi priča Amerika? Mi prenesemo tamo ovdje i onda sve svi kriju. Ne, ja vas slušam, pa ću da vas pitam nešto. Jer u Japanu i Americi je 60 volti. Zato što su oni na krajevima sveta. Nekaj pojenta priča ti ne povezano. On je prvi krenuo, ja sam nastavio. Pa jeste, Milan je taj koji krenuo. A probaj, idi kupi televizor u Japanu i donesi ovdje, uključi ga, nema šansa. Ne može da izdrži, ali vidite. Drugačiji napon, jer smo drugačiji ljudi. Pa je struno kolo cijelo kupac. Koji to kraj, ja ne verujem što vam priča. Drugačije se naprežemo i sve. A drugačije zbog toga je to? Pa aj kupi, ne veruj, kupi. Pa ne znam, nisam nikad kupila, kupit ću ovdje. Ali gledaj, drugačije se naprežemo. Aj podigni tu bubicu. Gde? Pa malo gore. To je jako bitno, televizor. To je sad ta energija koju šaljem u televizoru, jel? Ja nemam brinu. A šta bi s onom vodom običanom? E, a ko kuva ovaj čaj pa ne pita? Znaš kako, samo sam ja dobio vatu. Vidim ja. Što on je na sve pitao? Ko je kuva ovaj čaj? Ja sam kuvala dva čaja za... Ljivo. Mikija i... kako se zaboravala sam opet ime? Hazim? Šta sam? Nije Hazim. Naziv. Naziv. Nafiz. Naziv. Njima. Svi su upozorili naziv. Kako je ime? Naziv. Gljiva. Da, znam. Kako? Gljiva. Sveti se gljive. Sveti se gljive. Gljiva. Pečuće gljiva. Gljiva. Gljiva, ne moraš naziv. Teško ona pamti, aj ti, devojka, ne moraš. Pa polako, tek mi je prvi dan, drugi. Ako se ne setiš, onda kaži pečurka. Gljiva je, stvarno? Gljiva. Ma zezajte kakva gljiva, šta si prema? Ja ću pečurkice iz Milošte. Pečurkice, kao li E, pa je... A čovjek, ako se dozove, odozove, ako se ne dozove, ti iz kuline. Majke mi pa nazivu. Ma zajebalo. Djeti. Majke. Idi, ja rekao pa gljiva, kako gljiva. Ne palim se ja tako kao... Jel, ovdje nosim? E, može, ajde. Ajde. Tu lepe, ovdje. Hoćeš još? Lepeli su na kođu. Ne, stvarno? Ne, nego gdje stoji voda? Aha, tamo, sad ću. Eto. Pada mi, znaš, energija i padne mi bubica. Ne, nego je padaš iz leđa. Ne, nego se... Ne pazim. Pre nateži. Jesi vidio? Znači, čas je odiš. Tako je. Dosta. Mnogo smo naučili, Filipe. Ja sam zadovoljna. Ne, pa dobro, ti već znaš to sve. Ja znam, pa ti on sve zna. Kako ti na tim emisijama, ne mogu dalje. E, ovaj hleb bacamo ili tamo ostavimo? Ja to odramo, znaš. Polako već pripremam ljude. Ja ne bih da bacam. Ti. Prošli smo svi lekarske preglede, niko nema stidu. Čekaj, prema tome da bome. Odnesi tamo, odnesi tamo ovu tepsiju, da. Ovu salatu ste baš mogli pojesti, ovaj do kraja će ti malo je ostalo, niti da ostane, niti da se baci, ona se smežura sva. Spavam. Spavam i se, onako sam se baš... I ostalo je, Petruka, još malo salatice. Pa salatice, to je za nas dve, to je za nas dve. I ja. To ćemo ja i ti, to ćemo ja i ti dovršiti da se ne baci. Kao zečer. Ej, slušaj, čisto da se ne baci. Kao da ništa nismo brisali, gle šta je. E, i kao da ništa nismo prali, kao da ništa... A šta je s ovim, što to ne sklonimo mi? Sada ćemo mi to da sklonimo, da završimo. E, ja moram samo do WC-a i vraćam se, možemo operemo sud, ali šta već.
ja sam još malo prejela, ja sam nezapržena jela, ja ne jedem zapržen. Aha. Eto, još boli stomak? Ma ne boli me ništa, nego da me ne bi bolao. Pa znam da si ono rekla... A ono mi je od kafe bilo. Jedva sam svarila onu kafu. Kad? Daj da menje malo da sedim, da se razbudim, da sam uspala. Menje malo kaficu. Ma čekaj bre, gde mi je era bre? Čekaj mi je preča posla, da vidim da li smo došli do kokošinca. A čajevi ovi svi za... Šta? Da ih ostavi, pa ko će to piti je hladno? Ko će piti hladan čaj, ja ne znam. Dobro, ja ću ih moh ostaviti, pa... Gledaj ovo. Jao, Dare, ja! To. Jao! Ne, samo tako, ide dobro. Ne, u vojci sam. Dobro. Evo ga, a? Ti si radio, jes? Aj, kako nisam. Ko je ovo da barikidira? Čuti, tu su ovi dvoje, nemoj da otvaraš. Pa nemoj, tu su ovi dvoje, idi ovaj. Daj ti meni budaka, ti sklanjaj ovako. Šta te briga, koji dvoje? Ivane, ti sklanjaj motiku. Idi ovaj zeleni. Ovo kavaljeri. Biki, daj meni to, a ti sklanjaj s motiku. Ajde. Eto. A evo, otvor. Ajde, bate. Moram da zovem nekog za pomoć, prijatelju, da mi to stignemo da uradimo. To, bate. A? Tako je, bate. Dobro. Iskloni ove cigle malo. Aha. Ovo iza. U stranu hoćeš. Ali nemam kolica, brate mi. Ajde, tarot. Ma sad mi kaže cilj. Ajde, evo, gotovi smo ovde. Otkud ove ovde, neko dobro? Ne, to su stare bile, pa su povađene, znaš. A, tu je već bio put. Ekreme, vidi kakva je trasa, a? Kad dođemo do WC-a, on će skontiti. Bravo. Ima ovdje još malo zdravije, vidiš? A? 2, 4, 6, 8, 10, 12 komada. Odmah, daj. Odmah, ajde. Da vam kažem samo, pošto ste muškarci, pa ne znam da li imate rešenje. Mislim, ono kad se obavljava nužda, ovdje sve tečno prolazi. To ti je muško? Muški već sve. I ovo je ženski. Ne, ne, ovo je muški, a to je ženski. Ženski, crveni srce. Pa svi ulaze. Nebitno, nego, ne, ne, nego sad kad sam ja obavljala nuždu. Kako udara, valjda u taj zid. Prolazi sve ovde i vidite ovde gazda ovde sve pižeće. Nekoga ću posnada očistiti. Ne samo da očisti, nego ovde ima dole rupa kao. Vidite ovde na ovom prelazu ovde. I onda sve kad se mokri, onda se to prolazi vam. Čekaj, vidim. Tačno kroz taj tu dole ispod te druge daske, razumete, prelazi. Ne, brate, niđe, dođe vamo, nema niđe rupi, od vamo. Ne, ne, ne.
Ne rupa, nego kao da ovo ovde nije lepo, kao da je onako, ne dihtuje dobro, razumete? Kao da ima ovako prolaza malo. Ovo ovde, tačno, ovde. Evo vidite da je mokraće, sad ja kako sam piškala tu, ovde mi je izašlo. Razumete? Ja, možda, dobro. Na to mislim. Nije to opasno, Boga ti mišla. Mislim, nije opasno, ali to čisto je. Nije to opasno, ja ću nekoga da pošarjam, da čisti i taj i taj. Razumiješ? Da, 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 dobro. Imaće svaki dan posao to, to da mu radi, radi. Dobro. Znači, kad ti je ovo zatvoreno, neko je tu. A kad je otvoreno, nema nikoga. A kako nije sad, sad je bilo zatvoreno, a nije niko bio unutra? Ha? Bilo je sad ovako zatvoreno i niko nije bio unutra? A da. Znači, nema nikoga. Aha, a kad je otvoreno, onda znači da je neko se iznutra zaključao. Pa da je neko unutra, pa logično. Gledaj, sada nema nikoga. Yes. A kada ovo nema... A zatvoreno je znači da ima neko. Ima neko. To, e, pa to sam i rekla. E. Hvala gazda na objašnjenju. Skevate. To je šifra, jel? Nema problema. Šta bi bez gazde da mi ne objasni? Ja se izvinjam. Da ja zapalim, vjerim. Idemo, modna revija. O, gledaj ovo! Tako idemo, da... novi spot, Ša i Darija. Woo! Darija, to! Za kameru da snimimo neki spotić. Znaš kako je bilo dobro? Danas... Ali nikad se ne zna kasnije, pa dođemo u parku da snimimo spot. E, večeras sviramo, snimamo... Nije problem. Šta treba, drugari, ajmo. Nisam. A, ovo, Darija, ako nastavim da... Desno, ovo je mnogo napad. Oko ovoga... Miki, ja znam da bi ti, ja znam da bi ti to jako želeo, ali ja moram da uđem unutra, razumeš? Ne mogu baš da ispunjavam sve muške želje. Onda stani tu pa napravi neki pokret, neki to, ne to, bre. Jer mi ne možemo da stignemo. Ako nam niko ne pomaže. Šta je? A sada Gordana Božinovska, izvolite. Ma sedi, odmaraj. Nego ima dosta, ovo nikad kraja, nećemo stići. Ne, ide, moramo smrti. Danas, sutra, sneg. Pa, kraj za duge. Ne, hvala. I ako se uvalim, ima da zaspim. A, da, bolje, brate, da radim, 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 radim i onda se uveč ugasim. Momci, jer ide. A mora da ide. Ide, ide pa stane. Pa vidiš. Ajde, Saška, prošetaj ovdje imam kako ide. Ja, ne. To! A. Ma to, daj! Jo! Ovo je super lik, Eker, ja kad ti kažem. Kao manekensko pisto mi. Pa večera se, posle kad završemo tu morate... Ja li morate da še, pa nego šta. Bravo, bravo, odlično ste. Znaš, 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 O isto, pa njih ako neće niko, ja ću. Hoće neko čaj hladan? Hoće neko hladan čaj? Ja ću. E, dobro. Zvote. E, super. Ovo su naši majstori. Da ga nisam bacio. Treba, ja treba ih, da, da. Odslužiti. Kako da ne. Jel ima šećer? Odlično. E, pa sad ja ne znam, to, tamo su stajale. Nećeš moći. Ma i bolje vam je bez šećera, zdravije. Što ne ponek, mogla sam jednom. Šta? Mandrljati. Izvolite. Super. Odlično ide. Znači, manekensku pistu ste napravili. Tako. E, super. Rile. Ali relacija ide gore, pa ide tamo. Rile. Pa... Neki šmekerski hodić ovom. Možda tu, da ne se ne vraćam. Pa da, pa dobro. Pa to. Pa, mislim, o, a, okay, e, od, ali, ali nisam dobila one čizme moje, pa kako ću? Ajde, ajde, ne, ne, ne. Kreni, ne, šta ti ne? Vidi, pusti ti, ne. Čekaj. Filozofira. Do ćoška dolazite. Pa šta filozofira? Ajde, kreni, upadi za... Do ćoška dolazite, idete oko. Oko, da, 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 da. Nećemo da ješem. Manekena imamo. Ko je manekena? Mi smo manekene. Pa neće oni da radi za manekene muške. Pa ne. Hoće nas, bre. Hoćemo vas. Pa da bude interesantno. Pa šta je interesantno? Pa imamo samo jednog. Ja, ovo nam je... Da, budite u rumu. Dokle više kalo? Ne treba... Ne treba voda, ne treba nam pomoć. Dobro, zove, tako treba. Tako da opušteno. Sad ću ja doći. A gdje je bate to? A bate samo bate.